Fudbalski klub Kosmet iz Leposavića osnovan je 2008. godine, kada je izvanično registrovan u Ministarstvu omladine i sporta Republike Srbije. Od tada ova mlada ekipa beleži konstantan napredak, tako da danas broji stotinak članova podeljenih u uzrasnim kategorijama pionira Petlića i Cicibana, odnosno dečaci rođeni od 1997. do 2004. godine, sa kojima vredno rade četvorica trenera. Pioniri i petlići ovog kluba takmiče se u Ligi regiona Raške, Tutina i Novog Pazara, a mlađe kategorije u mini-maxi Ligi Kosovske Mitrovice. Nalazimo se u sportskom centru Leposaviću, tačnije na centralnom fudbalskom terenu, gde razgovaramo sa direktorom fudbalskog kluba Kosmet, Nebojšom Ninićem. Nebojša, privodi se kraj sezone, kako ste generalno zadovoljni ostvarenjima? Da, kao što ste rekli, bliži se posljednja utakmica u prvenstvu. Fudbalski klub Kosmet je ove godine učestvovao sa dve kategorije u Ligi Raškog okruga. Trenutno smo na drugoj poziciji. Sutrašnja utakmica nam odlučuje za ulazak u igranje baraža. To pričamo o kategoriji pionira, koji su, kažem, i ove godine imali zadovoljavajuće prvenstvene utakmice. Koji je viši rang, dakle gde bi stigli ako biste se plasirali dalje? U slučaju da se plasiramo, to je da pobedimo baražne utakmice, fudbalski klub Kosmet sa kategorijom pionira do godine bi igrao u Ligi Zapadne Šumadije. Tamo su ekipe dosta jače, sasvim sigurno, i bit će još više prilika da vaši igrači steknu iskustvo igrajući veoma jake mečeve. Apsolutno se slažem s vama, liga je izuzetno korektna, to jest jaka, i fudbalski klub Kosmet tu će imati nova iskušenja. Smatram da imamo ekipu koja apsolutno neće moći već da ove godine da juri neki veći plasman, ali po sredini tabele nadam se da imamo kvaliteta za sredinu tabele. Imate sasvim sigurno planove i za dalje, dakle, posle te prve sezone, koji su neki dugoročni ciljevi? Pa svaki malo ozbiljni klub ima planove za ovaj par narednih godina. Fudbalski klub Kosmet ima svoje planove. Mi u suštini radimo samo do uzrasta 14 godina. Sve posle toga deca odlaze to što ode u Srbiji da igra za naše najbolje klubove u Srbiji, ode, to što ostane, to ode uglavnom u fudbalski klub Ibar, fudbalski klub Kopaonik ili fudbalski klub Trepču. To znači da je fudbalski klub Kosmet u stvari polazna baza za sve jače klubove, kako na prostorima Severnog Kosmeta, tako i na prostoru ostalog dela Srbije. Moglo bi se reći da smo mi rasadnik tih mlađih kategorija i imamo za sada dosta tih dečaka koji igraju u Partizanu, Crvenoj Zvezdi, OFK Beogradu. Još uvek smo mi mlad klub koji radi svega 3-4 godine, tako da nemamo trenutno igrača u ovim našim nižim rangovima, ali smatram za godinu dve, kada ovo 97. godište bude stasalo, da će sigurno igrati i u našim klubovima ovde, u lokalnim. Iza vas je teren koji je zaista lepo uređen, vidimo da se planiraju i tribine da budu izgrađene. To znači da imate izuzetno dobre uslove za rad i za razvoj mladih igrača. Imamo. Opština Leposavić trenutno raspolaže sa tri fudbalska igrališta. Kao što znate, prošle godine smo dobili i sportsku halu, imamo mini pitch teren, bili ste pre par trenutaka i tamo. Ima uslova za bavljanje ne samo fudbalom kao sportom, već i svih drugih sportova. Na kraju recite nam, vi ste i član sportskog saveza ovde u opštini Leposavić i ove godine tradicionalno organizujete radničke sportske igre. Kako ste zadovoljni i kako protiče ta manifestacija? Pa da, mi smo organizatori tih radničkih sportskih igara i to je u suštini, kao i svih ranijih godina, otprilike tu učestvuje nekih 14 ekipa u 13 disciplina. Možemo da budemo zadovoljni i ove godine i sa učešćem ekipa i sa tokom odvijanja tih samih radničkih igara. Ko sve ima pravo da učestvuje na njima? Sve radne organizacije koje egzistiraju na teritoriji opštine Leposavića. Gospodine Niniću, hvala vam na ovom razgovoru, želimo vam puno sreće u baražnim mečevima i nadamo se da ćete od sledeće sezone biti član višeg ranga. Hvala, nadamo se da će biti tako.
Na nedavno održanom evropskom prvenstvu u Varšavi vaš klub je ostvario zaista zavidne rezultate. Da li ste vi kao trener zadovoljni? Pa kao trener zadovoljan sam, mada je to moglo i bolje. Znači da smo se više spremali, veći rezultat bi bio sigurno, ali neizvesan je bio i sam odlazak zbog financija. Tako da smo do zadnjeg dana natezali hoćemo li ići ili ne. Isplatilo se što ste otišli i imate par medalja kao reprezentativci Srbije. Pa da, znači jedna bronzana medalja u kata mekitno za starije pionirke Andreja Kostadinov i dve srebrne medalje, znači borbe ekipno za juniorke Andrijana Milenković i Zorica Jeremić. Da li se ovde rade samo borbe ili samo kati ili jedno i drugo zajedno? Pa tradicionalni karate, odnosno pudokan karate je poznat po tome da ima više disciplina, znači borbe, kate, kogo kumite, džiuipon kumite, fuku goembu i tako dalje. Šta je ono što vaš klub dalje očekuje? Znamo da predstoji jedna letnja pauza, nakon toga odmah dva izuzetno jaka takmičenja. Da, pa trudit ćemo se da i u toku leta održavamo treninge, zato što u oktobru nas već očekuje Balkansko prvenstvo u Čačku. I odmah zatim u novembru je Mediteranski kup na Kipru. Naravno, s obzirom da je finansijska kriza i sami znati kolika, pitanje je da li ćemo uopšte otići, ali naše je da se spremimo. Naravno, a ima dosta mladih, kao što možemo vidjeti, svih uzrasta ovde na treningu ima. Da li ste zadovoljni ovim najmlađima, dakle kako se oni uklapaju u sve to? Pa jesam. Nikolina Radičević je prošlogodišnji državni prvak za poletarca u katama. Matija Jevđić je ove godine počeo da takmiči i ovo ima već fantastične rezultate. Ja se nadam da će on ove godine biti u toj generaciji za muške prvog države. Ono što mnogi interesuje jeste da li postoji seniorska kategorija u fudokan karateu ili ne, i naravno ako postoji, da li u vašem klubu ona radi? Pa ja trenutno nemam seniora, nadam se da će ih biti od ovog podmlatka ovde. A naravno da postoji, kako da ne. Sada smo bili drugi na evropskom prvenstvu kao reprezentacija. Pojedinačno kao klub, šta vas očekuje sledeće? Dakle, osim tih reprezentativnih obaveza, mediteranskih igara i balkanskog šampionata. Očekuju nas naša domaća takmičenja. 26. Ima u Kraljevu Samuraj kup. Ne znam da li ćemo ići opet zbog finansija, znači klub jako teško preživljava u ovom vremenu. Uglavnom to roditelji sponzorišu, daju novac i forsiraju svoju decu koliko mogu i ovim putem im se stvarno zahvaljujem. Da nije njih bilo, ne bi ni otišli na evropsko prvenstvo. Naravno, a s druge strane, to je veliki izdatak za roditelji, onako se teško živi još plus to, sasvim sigurno oseti se u njihovom budžetu. Pa kako da ne, stvarno, puno para treba i puno odricanja, i samo odricanje od te dece koja se svega toga odriču da bi uštedili, da bi otišla na takmičenje. Povrh svega, oni ostvaraju zaista dobre rezultate i to je dokaz da ovde na treningu se i te kako dobro radi i imaju šta da nauče. Vidimo da nema stajanja da se non stop nešto radi, neka vežbica, pa bilo je i borbi. Pa eto, pokušavamo da kombinujemo treninge, s obzirom, ponovo se vraćam na te financije, da mi plaćamo, da klub može da plati samo 3 termina u toku nedelja, a trebalo bi nam barem 5. I naravno da razdvojimo grupe poletarce od kadeta i šta ja znam kadeta, juniore od kadeta. Da bi se svima pažnja posvetila, pa tako? Da bi se svima posvetila pažnja i da bi mogli još kvalitetnije da radimo. Mi možemo trenutno da platimo samo 3 termina i za 3 termina onda moramo da kombinujemo treninge da svima prilagodimo ponešto od treninga. Da, sasvim sigurno onda očekujete i izgradnju sportske dvorane u Kosovskoj Mitrovici koja bi vama bila od velikog značaja. Pa kao i svi klubovi, znači ta famozna sportska dvorana se pravi već evo 10 godina, ali nikako da se završi. Želimo vam puno sreće na daljim takmičenjima, bit će vam potrebna i očekujemo da Kosovskoj Mitrovici donesete još više medalja. Hvala što pratite naš klub. Andreja, vidimo da si ti osvojila medalju na Evropskom prvenstvu u Poljskoj. Koja je to medalja? To je bronzana medalja i trudila sam se da osvojim tu medalju i bilo je teško, ali eto vidi, osvojila sam. Odlično. Da li znaš u finalu, odnosno u borbi za
treće mesto. Koga si pobedila? Pobedili smo Rumunkinje i iz Poljske, ove, što su održali takmičenje. Znači, bili ste bolji od domaćina? Da. Da li si se ti snašla u našoj reprezentaciji i kako je braniti boje Srbije? Pa, snašla sam se, nisam baš mogla, ali uspela sam. A kakav je osjećaj biti u reprezentaciji? Odličan je osjećaj i hvala što, mom treneru hvala što me ubacio u reprezentaciju, da takmičim i eto. Da li ćeš učestvovati možda na Balkanskom prvenstvu, eto idu i mediteranske igre, je li jedva čekaš to i da li misliš da ćeš biti deo naše reprezentacije na tim takmičenjima? Pa ne znam, zavisi od trenera. Hoćemo da ga pozovemo da to ubaci još jednom? Hoćemo. Odlično, želimo ti puno sreće, nadamo se da će sledeći put biti neka sjajnija medalja, da će biti zlatna ili barem eto srebrna. Hoće, bit će. Još jedna članica karate kluba Kihon iz Kosovske Mitrovice koja je osvojila medalju na evropskom prvenstvu je Zorica Jeremić. Zorice, vidimo da je u pitanju srebrna medalja, ali tako? Da, jeste. Da li je bilo teško osvojiti je? Pa jeste. Borili smo se protiv Rumunki i posle u finalu smo se borili protiv Poljakinja. Tu smo izgubili od njih, ali dobro, nema veze, bit će bolje sledeći put. Naravno, biti član reprezentacije je sasvim sigurno nešto posebno za tebe. Da, jeste. Prvi put što se borim na evropskom prvenstvu i to je to. Da li si imala tremu? Pa nisam. Ja nemam uopšte tremu. Možda malo. Pozitivna tremu. Malo pre izlaska, kažu, obično da postoji. Tako? Sljedeće takmičenje je koje? Balkansko prvenstvo? Balkansko prvenstvo u Čačku. Šta tu očekuješ? Zdravlje Bože, očekujem prvo mesto. Aha, znači očekujemo zlato. Da, zlato. Mi ti želimo puno sreće, nadamo se da će sledeći put zlatna medalja biti oko tvog vrata. Htela bih da pozdravim mog trenera Milana Radičevića pre svega i moje roditelje koji su mi pomogli u financijama za ovo evropsko takmičenje, inače ne bi bilo to to i zato im hvala puno. Andrijana Milenković je jedna od najiskusnijih ovdje, iako veoma mlada. Osvajala je zlato, osvajala je bronzu, evo sada i srebra. Da li si ponosna na ovo što si radila? Ponosna sam s obzirom na to da je ovo šesti put kako radim kogo tim ili ukupno borbe, svakako da sam ponosna. Koliko već dugo se ti baviš ovim sportom? 1. septembra će biti 5 godina. Čudno je da lepši pol bude deo ovog sporta. Kako si odlučila uopšte da se baviš fudokanom? Pa, moje sestre su trenirale karate dosta dugo i sad treniraju, ali one su napredovali, ja sam prosto jel da napredujem kao i one. I sasvim sigurno na dobrom si putu, eto i da ih prestigneš još malo. Da, na dobrom sam putu. Idemo dalje, sledi Balkansko prvenstvo, slede mediteranske igre, da li očekuješ da ćeš biti deo reprezentacije i na tim takmičenjima, pošto si eto već par puta branila boje Srbije? Nadam se da ću biti u timu reprezentacije, zato što sam već 2 puta bila na svetskom prvenstvu i 2 puta na evropskom i nadam se da ću biti deo tog tima. I nadamo se da ćeš i Srbiji, a i Kosovskoj Mitrovici, našem gradu doneti zlatnu medalju sa tog takmičenja. I ja se nadam, ja ću se potruditi da osvojim zlato. Your channel.